Zdravo i dobro mi došla u originalnu zonu. Moje ime je Maja, a ti slušaš podcast Od rame do nirvane u biznisu i životu. Možda si pala na priču da postoji nekakva tajna kojom ćeš kreirati uspeh i primanjivala si sve korake koje su ti preneli svetski biznis guruji. Kroz, ne znam se, broj kurseva, programa, mastermindova, a još nisi iskusila rezultate koje si očekivala. Ako je tako, na pravom si mestu. Postoji onoliko puteva ka uspehu na ovom svetu koliko je ljudi i samo jedan koji je istinit za tebe. Vreme je da kreiraš svoju originalnu priču uz pomoć svog najboljeg mentora, a to je tvoje originalno ja. Drage moje, dobrodošle u novu epizodu podcasta Od rame do nirvane. Danas imam još jednu gošću, fenomenalnu likušu, koja je i Vuđevac, i bio je u Quantum Business i Quantum Cashu, i nas dve smo i prijateljice, i ja konzumiram njene proizvode, i ona moje, i tako dalje. To je Milijana. Na Instagramu je možete naći kao somatik.ikigai. Podelit ću ja to i na storiju na Instagramu, pa ćete moći da zapratite, i bit će na YouTube-u ispod videa link gde možete Milijani da možete da zapratite, a ona se bavi konkretno sada bolom u vratu, ali na jedan specifičan način, i to će ona sad vama lepo da objasni. Ja mislim da ova tematika jako važna. Ja sam s Mili već ovako, koliko se znamo, Mili, jedno, dve, tri, na tri, sigurno. Više. Ja ne znam, to je bilo ono u početku Vuđe škola, to je već bilo davno. Tako, tri, četiri. Ja sam ovako pratila njenu transformaciju i napredak, što mi je izuzetno drago. I ona od fizioterapeuta, inače živi u Italiji, za vreme korone, u stvari ona krenula u Vuđi školu, i onda tamo gde je radila bilo uslovljavanje vezano za vakcine i tako dalje. Moram da kažem da ona je jedina tamo koja je opstala da ne primi vakcinu u toj njenoj zajednici, i na kraju je dala otkaz i rešila da preuzme stvar u svoje ruke i da radi, da bude sama svoj gazda. Ajde Mili, meni je to fascinantno kako si ti, znači, od fizioterapeuta, ali i druga znanja koja si širila, integrisala sada u to i baviš se bolom, što je u stvari tema svih nas u svakom nekom periodu života, nešto zaboli, da li su leđa, da li je vrat i tako dalje. Ajde ti malo nama to objasni da ja ne pričam previše, ti ćeš to bolje. Dogovoreno, hvala ovako na ovoj divnoj najavi. Nadam se da vas danas neće banovati u vezi ove vakcine. to su mi zaboravili. Ali, da. Ovako, ja sam dakle zvanično po struci fizioterapeut, već nekih 15 godina radnog staža u dve zemlje. Puno se tu stvari složilo. Ja kad sam došla da živim u Italiju, gde sam i sada, tu mi se otvorio čitav jedan svet prema tim nekim holističkim energetskim disciplinama. Tako da sam ja onda išla od jedne do druge i shvatila da ono što je svima njima zajedničko jeste činjenica da se nikad ne tretira samo isključivo telo, zato i jesu holističke, što je sušta suprotnost konvencionalne medicini. Tako da sam iz svih tih disciplina, ajde da kažem, izvlačila po nešto ono što je meni bilo posebno drago, da li je to tehnika, pristup, možda način razmišljanja i tako dalje, i stvorila na kraju taj svoj, ajde da kažem, prvi program. U stvari prvo je bio koncept Somatic Ikigai, dakle gde je u centru telo, fizičko telo. Jeste, tu moramo da naglasimo. Mislim, telo je uvek komponenta vaše transformacije, na telu se sve odražava, energetika se odražava na telu. Znači, ne možemo tretiramo bol samo nekim lekićima, ajde da me prođe vamo namo, i ne otklanjamo ništa energetski. Tako da, to ko ne zna, evo, slušam vas prvi put, jer verujem da mnogo preduzetnica još nije osvestilo tu priču. Tako je. Da, simptomatika, na primjer, i u burnoutu, i znači, ne dolazi slučajno, nego dolazi baš iz energetike, psihe i tako dalje.
Dobro. Tako je, to se sve uvek odrazi na telu pre ili kasnije. Tako da, dakle, u centru tog somatic ikigai koncepta jeste telo, jer to je zapravo ono čime se ja bavim svih ovih godina, ali se na to nadograđuju i ostali principi, jer mi telo ne možemo da tretiramo bez upravo regulacije nervnog sistema. Nervni, čuveni sistem. Tako je, a ona je gomila nekih drugih stvari i emocija i mindseta i načinima na kojima preko kojih prilazimo određenim stvarima sebi, pre svega životu, odnosima i tako dalje i tako dalje. Dakle, regulacija nervnog sistema je apsolutni ono must što se mene tiče. Kogod da se bavi nevezano sad za hronične bol, nego prosto savremeni čovek bez regulacije nervnog sistema je u velikom problemu. Danas kao danas, tako da, eto, to je ukratko. I dakle, iz svega toga, pošto imamo pandemiju, naravno, hroničnih oboljenja, bolesti, stanja, i ako pre svega pričamo o tom nekom mom delu kao, dakle, fizioterapeuta, pa se radi o uglavnom bolu u vratu, u leđima, čitava pandemija ljudi koji mi se javljaju sa tim, odatle zapravo i nastala ideja da prvo krenemo od toga, dakle, napravim jedan kompletan program za bol u vratu. E sad, vidjet ćete ko, neko već zna, neko će saznati, ali u principu pristup je takav da se povezujemo sa sobom, da nema bezbroj serija i bezbroj ponavljanja posle kojih je čovjek još umorniji, jer to naš nervni sistem iscrpljuje još više, umjesto da se povežemo sa njim i dozvolimo mu taj period oporavka. Program traje 3 nedelje, tako da o tome ćemo moguće više vidjeti na profilu koga bude interesovalo. Biće link do landing page-a, tako da će imati više informacije. Sad ću ja da kažem svoje iskustvo vezano za tvoj tronedeljni nevežbe. To su somatske vežbe. Sad ne znam da ljudi koliko znaju o somatskim vežbama. Ukratko kaže šta znači to somatik. Jasno. Somatik zapravo ima poreklo reči od soma, a što znači telo. Tako da ja sam se inspirisala u upravljanju ovog programa vežbama iz kliničke somatike, jer postoje razne vrste somatike. Dakle, postoje ona somatika kojom se bave psihoterapeuti, postoje ona kojima se bavimo mi, fizioterapeuti, ili bilo koja druga vrsta, kako se to kaže, body worker, znači bilo koga ko radi sa telom. Postoje tu različite opcije, ali ono što je bitno jeste da u okviru mog programa sam ja birala pristup, dakle, koji meša, ajde da kažem, fizioterapiju, kliničku somatiku i tehnike, metode za regulaciju nervnog sistema. Tako da ništa od toga nije preopterećujuće, ide se kroz faze, uvek se kreće od te najlakše faze, najjednostavnije, gdje se povezujemo sa sobom, pa se onda progresivno ide ka malo nekim težim stvarima. I naravno, neophodna je disciplina, bez toga ništa. To znači... Dobro, ja moram da kažem, izvini, sad ću da se prekinem, ništa, da su vežbice super, ja sam u drugoj nedelji. Ono što je odmah, vi odmah možete da vidite bukvalno pomak. Znači, te somatske vežbe, ja sam ih i ranije radila, ali sad mi je gušt veći, pošto je to milijana na srpskom, više mi je dosta na engleskom. Da odmah imate test, znači ono, osvestite na početku kako vam je stanje i na kraju. Znači, vežbice su toliko lagane, toliko, znači, odmah čim sam krenula radim, nervni sistem je krenuo sopu. Znači, bukvalno. Znači, to je lepota tih somatskih vežbi i, znači, nije ništa komplikovano. Malo ovo, Milijana, kad vam priča, ona krene to stručno. Stručno, da. Prvo, čak se lako pamte, lako se, znači, ponove posle sami, možete poneti prva, dva, tri puta radite sa Milijanom, posle sami, i stvarno već odmah se vidi neki rezultat posle i te jedne, tog jednog vežbanja, mislim, koje ne traje nešto predugo, mislim, to je nešto 20, 15 minuta, 20. Zavisi od nedelje, da. Da, zavisi od nedelje, maksimalno, ali... Jeste, maksimalno je 20 minuta, eto, dnevno, ajde da kažemo tako. Jeste. I sad kad smo kod regulacije tog nervnog sistema, pošto šta radimo sa sobom, mislim, ipak smo ovde i imamo dnevni stres.
ko hoćeš level, zavisi ko se u kojoj životnoj fazi nalazi, ali ne možemo baš da živimo bez ikakvog stresa. I često smo ovaj, aktiviran taj, znači imamo parasimpatički i simpatički mod. Simpatički, ono, kao da smo u nekoj opasnosti. Ono, fight and flight. Taurus, ili ne znam šta, ono, panter. Ove, iako su to neke ovako stvari koje kao mi uzimamo zdravo za gotovo, kao sve to živo, sve to, u stvari mi živimo jako, ovaj, da kažem, nenormalne živote. Lifestyle nam je katastrofa od sedenja, pa onda sedimo već i kakav nam je namještaj, sve to sad da uđemo duboko u tu priču, kako se namještano, kako ne treba. Ovaj, tako da ja mislim da čovjek 21. veka nema neki izbor, mislim ako hoće dobro da se osjeća, definitivno treba dosta toga da kažem da uključi u svoju dnevnu rutinu i praksu 15-20 minuta ovo, 15-20 nešto drugo i da ovaj, brine o sebi, jer što ti kažeš, samo se razvijaju koje kakve akutna stanja, ovo ono, bolesti. Previše je izazova svakodnevno i ako nismo dovoljno disciplinovani ili ako nemamo dovoljnu količinu ljubavi prema sebi da 15-20 minuta dnevno, a što je stvarno minimalno, odvojimo za sebe, onda ne možemo da očekujemo da ćemo imati nekakav zdrav život. I čak i to zahteva opet neku disciplinu i to su promjene koje se dešavaju kroz vreme. Znači, tako ne možemo da očekujemo rezultat, iako sam kažem, ja, vide se razlike za neke ono krupne korake, potrebno je određeno vreme. Kako i u napretku tela, tako i u napretku duha. Obično ljudi očekuju, sad to ćemo nešto za čas posla, ovaj, međutim ne ide to tako. Sve to neki proces, ajde da kažem, isceljenja, možemo tako slobodno da ga zovemo. E sad, ja bi se malo svrnula na preduzetnice, znaš, jer tu je količina stresa level 1000. I ja bih samo da skrenem ženama pažnju, to sam pričala i u prethodnim epizodama i sa Sanjom Kitak i tako dalje, znači žene u preduzetništvu, pošto se orijentišu da se osamostale, da ne znam, ostvare finansijsku nezavisnost i tako dalje, dosta usmerenje im je ka tim biznis edukacijama, vođenje Instagrama, vođenje ovo, vođenje ovo, što nije ništa loše, no, treba biti informisan. Međutim, energetika, džabe da sve to naučimo, znamo, dobijemo, primenimo neke savete, a naša energetika i naše telo su u kanalu. Znači, svakako ćemo kroz bilo kakav sadržaj koji pravimo ovakav, onakav kvaliteta, ne odašiljati tu energiju upravo koja vrišti ispod i želi. Tako da ja mislim, iskreno, iz moje perspektive, posle naročito onih godinu dana, prošle godine, kad sam ja otišla u skoro burnout, da je mnogo bolje uložiti u sebe na tak način da telo dovedem u red. Ali ovdje želim da naglasim ono u čemu se nas dve jako dobro slažemo. Znači, ja sam bila neko ko je intenzivno trenirao u teretani, dizao po 90 kila, mislim, iz mrtvog dizanja i tako dalje. Meni to jeste donelo neke benefite, međutim donelo i određene posledice kojih posle treba da se reša. Jer mi iskrivljeni idemo, vežbamo, uhvati nas tamo neki napaljeni trener, razumeš, hoće da znaš cirkula ili šta god, ili samostalno još gore radimo, ono ne znam ni šta radimo, juri, trči vamo namo i mi u stvari još gore činimo svom telu. I ljudi ovdje somatske vežbe su toliko nežne, ali ljudi moji, vi kad to probate, to je kao da nežnost ono vas oblije, razumete, zato što reguliše se nervni sistem, ali neki, pogotovo amazonke, o kojima ja najviše pričam, umeju to, to sam ja bila tako u 30-im, gura i mora da bude jako, udaraj džak, ne znam ovo, ne znam ono. A u stvari nama treba sve suprotno. Znači, ukoliko smo u stresu, ukoliko ono, ne znamo gde udaramo, nama treba nešto što je suprotna aktivnost gde ćemo da se smiri. Znači, gde ćemo da taj sistem dovedemo. Ajde reci malo tim opasnostima u toj jurnjavi, razumeš, jer sad je ono, mainstream, ideš u teretanu, kao da ne postoji ni jedan drugi oblik vežbanja, samo se teretana ne računa, ali reći ću vam, u teretani dobijete samo, dobit ćete izgled, ali postoje drugi načini gde prosto možete dobiti mnogo više benefita
kroz neke druge. Tako je, apsolutno. Pa da se vratim na priču o somatskim vežbama, generalno somatske vežbe i upravo i služe, ako pričamo o kliničkoj somatici, znači ovu koju ja radim, koja se najviše i radi kod tih dominantnih stanja gdje smo stalno u grču, u stresu, u bolovima i tako dalje, ona upravo i služi, zato se i radi tako lagano i polako, jer ona kroz te pokrete reguliše nervni sistem. Znači, mi imamo tendenciju da, pogotovo, na primjer, taj visoki vratni deo ko puno sedi ili je konstantno u stresu, znači mi tu zadržavamo jako puno energije koja, ako se ne otpusti na neki način, a otpušta se upravo ciljanim vežbama koje povećavaju svesnost, a to je somatika, dakle, ako se ta energija ne otpusti, ona se sve više nakuplja i sve više, da ne govorimo i o emocijama i nekim nesređenim odnosima, što dodatno povećava tenziju u telu i tako dalje, to je onda široka priča, ali u principu postoji stalno ta takozvana rezidualni spazam, koji ako ne otpustimo do kraja, on se gradi i gradi i gradi do te mere dok ne počnu neki bolovi, sindromi razno razni i tako dalje. Bez obzira da li sad pričamo o vratu ili o leđima iz tog razloga je, naravno, ja sam isto neko koji čitav život bio u teretani i isprobao sve i svašta dok nisam shvatila da isti efekat u principu mogu da dobijem i na neki malo blaži način. Ali mislim da tu uverenja igraju jako bitnu ulogu. I to je sad problem, to je ono brže, jače, bolje, no pain, no gain i tako te stvari, tako da to, na mainstream ti to, znači ono što Instagram, znači to je katastrofa, znači sa svih strana dobiješ jedan šablon. Tako je. Da, ja sad, ono, moj lični to iskustvo je, ono, otprilike bežim od ovog, znači ne mogu da gledam ni ništa. I bukvalno bolje mi je da šetam tokom dana, da se krećem, znači to je ono što ta umerena, to kretanje preko dana celog, mnogo više ti koristi nego što ti jedan sat odeš u teretanu 3-4 puta. Mislim, pričamo o kontekstu zdravlja, nervnog sistema, ne pričamo sad o pločicama i ne znam ja čemu. O gradnje mišića. A ako već pričamo o pločicama, evo samo da se nadovežem kad si ih već spomenula, biološki, znači žena ne treba, tako ne bi je trebalo uopšte da ima pločice, jedan zdrav, kad kažem opušten stomak, ne mislim stomak koji visi, nego prosto stomak koji je sposoban da diše, da ne bude uvučen, da ne bude u grču, u spazmu, jer se to odražava jako puno na ženino zdravlje, počevši od karličnog dna, dijafragme i svega ostalog, i vodi u kompletan disbalans, tako da i ta priča sa trbušnjacima, kojih nema prirodno, neka batali, znači, ljudi, znači, te neke stvari ni ne znaju, znači, ako šira ma se ne znaju, misle da je to najpoželjnija stvar na svetu i to je to. I onda se polome da dođe do toga. Dobro, Milijana, hoćeš nam reći nešto malo o svom iskustvu sa Vuči školom? Sad imamo, znači, toko je upis, 1. novembra kreće nova grupa. Znači, ti si jedna od ono prvih polaznika Vuči škole, pa nam malo ispriča tom iskustvu o transformaciji duhovnoj i poveći to sad sa ovim dok si ti došla, znači, promenila si, mnoge stvari su se promenile u tom životu, naravno ništa nije išlo preko noći, ide jednim onako procesom, ozbiljnim procesom i rada sa sobom svakodnevno i tako dalje. Pa malo ispričaj ako kako ti vidiš Vuči školu. Vuči škola je meni, sad kad vratim film unazad, to ima tome već 3 godine i malo jače, skoro 4, je definitivno, sad kad bi mi neko rekao šta bi radila isto da moraš da se vratiš unazad, meni bi to bila definitivno Vuči škola, ali ne govorim sad zato što si ti tu i zato što me pitaš, nego zato što je to jednostavno u tom momentu meni bila prekretnica u životu, iako ja uopšte nisam znala šta ja upisam, ja nemam pojma, znači, šta upisujem, gde idem, šta radi, mene to jednostavno pozvalo.
dogodila mi se verovatno i mislim sticajem okolnosti u životnih ovaj, da mi jednostavno trebala nekakva promjena i nekakav mentor koji će biti tu za mene. Tako da pretpostavljam da je to bilo ono što mi u tom trenutku bilo ključno. Ali sad kad povežem sa ovim što ja radim, ti si na primjer bila jedna od prvih gdje sam ja shvatila da zapravo rad na sebi taj spiritualni deo nije samo tamo nekakvo meditiranje, sedim u ćošku i čekam da mi se javi neko ili nešto. I afirmisanje. I afirmisanje, da, koju sam isto naravno kao i svi probala 1000 puta. I shvatila da sa mnom nešto nije u redu i da to ne funkcioniše. Jer mi naravno uvijek zaključujemo da s nama nešto nije u redu. Da. A metode su uvijek dobre. Naravno, ironična sam, ali mislim da se to shvatilo. Poenta priče jeste da, kažem, ti si bila prva koja je kroz taj način mi zapravo pokazala da spiritualnost podrazumeva i rad na sebi, odnosno rad sa svojim fizičkim telom. I to se možda meni u cijeloj priči, pogotovo početka kada se postavljaju temelji, najviše i dopalo, jer sam ja u roku od nekoliko mjeseci imala fizičkih promjena od toga da nisam mogla da sastavim čitav dan, a da ne odspavam i da ne popijem 26 kafi do kraja, jeste, do toga da ja, na primjer, sada u skoro 37. godini se osjećam bolje nego što sam se osjećala pre 10 godina. I vitalnije i mislim da ima više snage i više energije i tako dalje. Tako da meni je to definitivno jedna od, nije lako, apsolutno nije lako, znači kad krenemo u to u iskopavanje, ali je odlična stvar što je onda meni i sama Vuđi škola po završetku otvorila mozak, otvorila um na način da počnem da primećujem i možda i neke druge mentore, neke druge škole. I to je sve vodilo nekim novim iskustvima. Tako i oblikovanju. Otvorila si se za novo iskustvo. Yes. I to nas u stvari i hoćemo u Vuđi školi. Tako znači je. Da porazdimo to neke ograničenja koje imamo, gdje smo se zaključali, zatvorili neku paradigmu, jeli? A mnogo toga nas čak i ne podržava, što je još bolji deo priče. I onda kad mi krenemo da lomimo, prvo, zašto radimo s telom? Pa zato što su u telu kontrakcije. To je upravo ono čemu ti radiš, znači na drugačiji tako način. Mi u Vuđi školi koristimo taoističke prakse. Da se te kontrakcije porazbijaju, da bi mogli da oslobodimo u tim energetskim centrima energiju koja je zablokirana. I onda kad dođe do tog jednog energetskog protoka, onda idu i čistke uz to normalno. Tu se i trenirate da umete sami sebe da hendlate. Jer to je glavna priča, da mi postanemo protočni, to bi rekli kao bambus, jer onda se ta energija skreće, znači možemo da koristimo energiju zemlje, kosmičku energiju oko nas, i onda se mi osjećamo živo. I onda se otvaraju sve neke nove dimenzije, ono što vaše originalno u stvari, što mu je potrebno dalje za razvoj i rast, i to je tako jedan proces, kažem, ne ide preko noći, ali to je, ja to stalo sad ponavljam, to je lifestyle, znači usvojiš to i živiš na taj način, znači neće čistke nikad prestati, bit će ih uvek, samo što ćemo ih mnogo lakše podnositi, lakše ćemo se nositi s okolnostima, neće nas tako lako nešto izbaciti iz centra. Tako da to jeste, to je nešto što uglavnom nedostaje i ono trenutku još kad sam ja ono krenula sa coachingom, nekako sve bilo kao, znaš, to što si rekla, meditiraj, pa ti komuniciraš mental, s nekima načelima, vodičima, sve to super, nije to spano, ajde provodimo šta je u 3D, kako mi je stanje u tvoje telo, ajmo sve, idemo od početka, od ozvuka gore, što ja kažem, pa o tom potom. Dobro, da, naravno, da ne misle ljudi sad, ko što smo neki, odnosno ko što su neki mislili davnih dana, da će sad kao da odrade Vuđu školu i sve će da im se poslože u životu. Znači, nego prosto da prihvate da je to ko ima tu širinu, da je to prosto lifestyle. Nisam ni ja do toga došla za mjesec dana. I ja sam imala faze i sećam ih se apsolutno. Ne znači, gdje je to bilo, kad će ovo više da prestane. Evo samo da odradim još ovo i da onda završim sa tim. Da, ti majmuček, onaj očekuje da to postoji neka tačka koja kada kao neki nivoj. Bajno i sjajno, a u stvari imamo i dalje novi izazove. Znači,
idemo dalje. Znači, samo je stvar da mi to savladamo, da integrišemo te prakse i percepciju, da promenimo kako stvarnost funkcioniše, kako mi funkcionišemo i da nama bude dobro šta god se dešavalo. Da, da. I stvarno mislim da radiš jedan, ne bih rekla sada je to neki sizifovski posao u smislu da je to nekakvo mučenje, ali mislim da je tvoja misija stvarno velika, jer objasniti ljudima da spiritualni rad na ovim prostorima, ja naravno sad da smo rođeni na Tibetu, to bi sve imalo drugog smisla, ali na ovim prostorima da samo sa meditacijom ili samo sa, ja ne kažem, ja sam prva koja primenjuje meditaciju, znači da me ljudi ne shvate pogrešno, ali samo sa meditacijom bez vođstva konkretnog nekog mentora kogodom bio, smo vrlo ograničeni, znači ne možemo mi sad tu da očekujemo nekakve rezultate. Možda se nekome nešto i posluži u životu, pa to njemu sve krene da se slaže samo zbog meditacije, iako sumnjam u to, ali stvarno mislim da radiš jednu veliku misiju, jer objasniti ljudima da je potrebno i telo, to ide malo teže, malo je duži put. Dobro, ovo je drugi put od ovo nedelje da čujem to kao radiš. I da treba da zvona da protresemo ranju. Dobro, slažem se ja s tim. Možda, možda izvini što ti rekla, možda sam ja pristrasna, jer meni je ono, sada prvo telo, jer događalo mi se da kad vi dovoljno dugo radite sa telom i sa umom, odnosno sa glavom, i onda vam dođe neko i kaže, ali ja radim sa sobom, a vi vidite da je telo u takvim kontrakturama, da on ne može da se ispravi, ne može da uradi pretklon test, ne može da čučne, ne može da sedne na pod i da ustane sa poda. Tako je, na telo pa se čekaj, sve vidi. Pa čekaj, šta radiš? Pa mislim, zato kažem, zato mislim da je to bitno. Mnogo je bitno, telo, nema šta da se priča, jer u stvari sve je to, meni je sve duhovno, znaš. I kako se odnosiš prema telu i šta pričaš tokom dana i kako se odnosiš prema svom okruženju, sve je to duhovno, sve je praksa. Sve je praksa, jeste. Dobro, šta bi poručila prvenstveno ajde sad ženama preduzetnicama koje je namenjen ovaj podcast? Ne bih znala odakle da krenem. Preduzetništvo je jedan, ako dozvolite da vas uvuče, jedan vrlo gadan trip. Čas posla tu čovjek podleti i mislim da žena sama po sebi jednostavno nema biološki, nije predodređena da ima toliku snagu da to sve podnese bez nekih posljedica po zdravlje. Tako je. Kako da kažem, ne možemo mi sad dovedimo to na apsolutnu istinu, ali mnoge žene, viđale smo se sa njima i radili tako sa njima, znači to je neka problematika, dobro, izvini. Ne, ništa, tako da jedino što bih mogla u ovom trenutku da im poručim jeste da ako su od onih koje smatraju da nemaju dovoljno vremena, da uvek moraju da žure, da jure, da zarade više, da ovo, da ono, da je to upravo onaj moment kada treba da se zaustave i da se posvete sebi. I mislim da je to ključno. Da li će to biti šetnja bez telefona, bez kojima decu, bez dece i šta ja znam, u prirodi, možda neko ono redovno uzemljavanje koje ima uslova, to je isto odlična tehnika, metoda koja ne košta apsolutno ništa, samo zahteva malo vremena, malo posvećenosti. I da obrate pažnju na ono što pričaju sebi, znači kako sebe tretiraju. Jer žene često misle kao briga o sebi, da evo sad idem ne znam u kozmetički salon pa idem kod frizera, pa naravno da je to deo idem brige. Idem u teretanu, pa idem na ovu edukaciju, yes. Još samo gumilaju informacije, ne tako mi se s tim vrišti otprilike. Tako to je ono tako. Što je zanimljivo. Mislim, ja ne kažem, naravno da ćemo mi i dalje da se edukujemo, naravno, ali... Ne treba ni preterivati u tome, ni nekad treba sebe da čujete, nekad treba ništa da ne, ni na što da ide, mislim, ne idete ono. Upravo to. A sad si me podsjetila, Zvojela, ti si sada i završila s ovom grupom Kvantni biznis, Kvantni cash. Šta ti tu da nije? I šta si tu, da kažem, izmenila u svojoj percepciji, ako si nešto izmenila
Izmenila, zapravo mi se percepcija potpuno, nije se izmenila još, ali se menja. Treba sad vremena. Dobro, to je sad jedan proces, baš nije lako ni meni još uvijek da sve ono 100% integrišem. Jeste, jeste, da. Pogotovo zato što su to te neke priče koje nam nisu lako dostupne. Znači ti moraš žestoko da se potrudiš da dođeš do tih saznanja. Što onda ljudi a priori imaju tendenciju da kaže to nije istina, to su gluposti. Ne, ja apsolutno verujem da su istina, ali ono što sam ja, na primjer, primetila kroz, osim naravno fenomenalnih žena koje su bile sa mnom u grupi, mislim da to uopšte nije za podcjenjivanje iz prostog razloga što su sve preduzetnice i imati tako jednu kompaktnu grupu gde jedne drugima i na tom energetskom nivou u stvari dajemo podršku, to je jako bitna stvar. Ali sam program u ovom trenutku, sad kad malo vratim filmu nazad, mi je definitivno doneo manjak kontrole, odnosno tu, to da kažem, puštanje kontrole. I to je isto proces, to nije nešto što... A što su benefiti od puštanja kontrole? Ajde to malo da objasnim, mislim, pričat ću posebno u nekim epizodama o tome. To ono što upravo ta Amazonka, ta preduzetnica, dakle, želi sve da kontroliše. I onda je nedostaje užitak u životu, radost i tako dalje. Pretvori su nekog robota. Kaži. Zašto da, bi... pa... da ne pričam ja samo da... Ne, ma naravno. Pa dobro, ja sam isto iz te priče Amazonka, ono, ako, ne, ako ga ne uradim ja, to, to sve smo mi. Da. Koji se prolazi... Ako ga ne uradim ja, niko nije uradio. Da ne bude zabune, ne možemo mi bez naše Amazonke ko će da odradi posao. Znači, granica Nirvane je neko ko uživa, ali aktivira i Amazonku po potrebi. Jasno, jasno, apsolutno. Ali, ovaj, ne znam, meni je to puštanje kontrole onako, prvo mi je bilo bilo mi je čudno i neverovatno kad je počelo da mi se dešava. Jednostavno kao da imate, mislim, imaš odjednom više poverenja u sebe da će to nešto da se završi kako god. Nemaš više fiksaciju da to sad obavezno moraš da budeš ti taj koji će tu ne... Imaš poverenja da ćeš da ga završiš na ovaj ili onaj način. Odjednom shvataš da ne krećeš da racionalizuješ previše, razmišljaš previše, e, ako uradim ovaj korak, šta će onda da bude? I mislim da ipak da bi se to desilo, da je potrebno da se dogodi neki kvantni skok u smislu te širine svesti, jer ne može, mislim, ja sam to davno želala, pa mi se nije dešavalo, nego se prosto desi kada se određene stvari upoklope, ali definitivno prakse, jer puno kvantnih praksi koje si ti nama davala kroz program su tome pomogle. U stvari te navode, shvatiš da ti u sebi imaš sistem za navigaciju, da, tebi neke silne potrebe, potvrde spolja možda čak vrlo često nisu neophodne, jer ti odgovore već imaš. Ali naravno da je to teško, mislim, nije to sad da to ti se desi i to je to, nego prosto to se vežba i to se vežba, sve se vežba. Evo ja da kažem, znači sada od, pošto je upis u Buđi školu, postoji taj biznis paket, znači kvantni biznis, kvantni keš ide u paketu sa Vuđijem i onda se dobija sa 30% popusta, a on će krenuti nešto malo trening posle Vuđija, na primjer u decembru. Dobro, Milijana, znači ovako, Milijana sada trenutno za sve vas koji imate bol u vratu, ima jedan simpatičan trening koji ja evo prolazim i preporučujem ga od srca. I znači da ponovimo da mogu da te nađu. Instagram? Da. Instagram, profil somatic.ikigai, tu ćete u opisu profila naći i sajt na kome pišem neke zanimljive stvari, da, malo izlazimo iz margina uobičajenog, a dostupan im je i besplatan trodnevni trening koji malo, da kažem, više od ovoga što smo mi danas rekle upućuju to kako izgleda somatika. I eto, trenutno je dostupan taj tronedeljni kurs, odnosno program za bol u vratu, ali on nije samo za ljude koji imaju bolove, već i ljude žene, ako se obraćamo ženama koje eto, puno sede, možda bi volele da su malo pokretljivije, osjećaju da im je vrat onako možda više ukočen od onoga što bi želele. I imaju potrebu da se na neki način povežu sa svojim telom, sa svojim vratom.
Tako da, eto, to je, znači, kako za one sa bolovima, tako i za one sa kontrakturama, tenzijom, ono, kad ustanete iz kreveta pa niste baš sigurni gde ćete sa sobom, jer osjećate tenziju od ramena do potiljka i tako dalje. Znači, to su inače tipične, čak i te menadžerske glavobolje takođe mogu da upadaju u, što je tipično inače za preduzetnice i za preduzetnike. Tako da, eto, kogod je zainteresovan može da mi se javi i da me kontaktira i bit će mi drago da im pomognem. Besplatne konsultacije, naravno, su uvek dostupne, tako da, eto. Odlično. Ili, drago mi je što si danas došla da se porazgovaramo i podelimo ovo sa ljudima i ženama. To je to za danas, dragi moji. Hvala vam na pažnji. Vidimo se u nekoj novoj epizodi. Hvala ti.